Unit 23A. Something about Steve's friends. Nešto o Steveovim prijateljima. Majo, mogu li nešto da te zamolim? Naravno, reci. Sutra uveče dolaze moji prijatelji iz Engleske. Ja neću biti u Beogradu zato što moram da idem na kratak put. Vratit ću se prekosutra. Da li ti možeš da sačekaš moje prijatelje na aerodromu? Nema problema. U koliko sati dolaze? Stižu u 18:30. Broj leta je JU 708. Reci mi nešto o njima. Kako izgledaju? Mark je visok i mršav, ima bradu i nosi naočare. Njegova žena Kristina je plava, niska i ima svetle oči. Nije ni debela, ni mršava. Da li si im rekao kako ja izgledam? Da, rekao sam im da će ih čekati devojka sa najlepšim osmehom. Hvala na komplimentu. Šta će tvoji prijatelji raditi u Beogradu? Koliko dugo ostaju? Mark je novinar i piše članak o Beogradu. Kristina je medicinska sestra, radi u bolnici, a trenutno je na odmoru. Ostaće 2 nedelje. Šta si im rekao o meni, osim da imam lijep osmeh? O tebi uvek govorim sve najbolje.